Jelena Krleuša danas je odlučila da postavi pitanje svojim popularnim kolegama sa velikim brojem hitova i dugom karijerom. Da li je u redu da neko na svojim koncertima peva njihove pesme jer nema svoje? Ona je u objavi na Instagramu prozvala i jednog pevača, ali nije želela da ga imenuje. Jelena se obratila kolegama, a onda indirektno prozvala Peđu Jovanovića koji je nedavno održao čak 5 koncerta pevajući pesme poznatih izvođača. Dragi moje kolege, velike zvezde, Dragana Mirković, Aco Lukas, Breno, Jelena Rozga, Stojo, Indira, Severina, Čolo, Saša Matiću, Zorice Brunslik, Vesna Zmijanac i svi vi sa velikim karijerama. Mnogi nisu tagovani, a mnogi ni živi da ovo pročitaju poput Šabana, Tome, Džeja, Sinana, Olivera, Tošeta. U koje ste uložili trud, suze, znoj, godine, novac, trud, rad, talenat, interesuje me vaše mišljenje. Da li smatrate da pevači, tezgaroši treba da pevaju vaše, naše pesme i te nastupe nazivaju svojim koncertima i svojim uspehom? Da li smatrate da neko ko čitav koncert peva tuđe pesme, jer svoje nema ili ima premalo za koncert, treba da se naziva muzičkom zvezdom ili ne? Znači, precizno pitam za koncerte, ne tezge. Da li na svojim velikim koncertima uglavnom pevate svoje ili tuđe pesme? Da li smatrate nepravdom što neko koristi vaš rad i na vašim pesmama profitira ili ste ok sa tim? Da li ste za uvođenje nekakvog zakona ili ne? Interesuje me vaše mišljenje. Upitala je Jelena koja je potom i iznela primer. Evo iznaću svoj stav. Takva pojava u muzičkom biznisu na planeti ne postoji jer bi onda Lady Gaga presnimila i pevala na koncertima sve Madonine hitove. Zašto bi se cimala? Takav paradoks postoji samo na Balkanu. Ispada da hitovi, trajanje, ulaganje, borba i rad danas nisu potrebni ni bitni za uspeh i status. Svako može da skrnavi tuđi rad i koristi se. Zamislite kad bi se to radilo u bilo kojoj drugoj grani umetnosti. Pojam brenda, imena i originalnosti ne bi postojao. Pitala sam nedavno za nekog kolegu pevača koji pravi niz krcatih koncerata koju pesmu peva jer nisam znala. Rekli su mi da on nema svoje pesme. Narod dolazi kao u kafanu na Megamix. Na to više ništa nisam rekla. Zanemela sam, napisala je Jelena Krleuša. S obzirom na to da je Peđa Jovanović, poznati kao Peđa Blizanac, trenutno izuzetno popularan muzički izvođač koji na svojim koncertima peva i tuđe pesme, postavlja se pitanje da li je Jelena mislila upravo na njega.